potpredsednik Stranke slobode i pravde Dušan Nikezić rekao je danas, da je tačnije u svojoj izjavi zatražio zatvaranje železničke stanice Prokop i zaustavljanje saobraćaja na pruzi Beograd u Novi Sad. Kako to komentariš? To je njihova politika, da se zaustavi sve, da se zaustavi život, da se zaustave putevi, pruge. Bila im je politika da od narodnih para koje su ukrali od ljudi plate otvaranje mosta koji još 8 godina nije dobio upotrebnu dozvolu da bi oni ispali veliki. A pošto ništa drugo nisu izgradili, imali su jednu jedinu stvar kojom su mogli da se pohvale, pa smo mi tamo 2019. za most na Adi dali upotrebnu dozvolu. Ali nikada nismo kukali i to im prebacivali. U svakom slučaju to govori, nemojte se ne ljutiti što će taj termin da upotrebimo, koliko jadnom stanju se nalaze naši politički protivnici. Kad je vaša politika, zaustavite sve, da nigde ništa ne radi, da nam pruge ne radi, da puteve ne otvaramo. Vidio sam da neki njihov novinar rekao, koji je to majčin sin koji će da preseče neku vrpcu u narednom periodu? Moja majka je Angelina, to je ona što ste se radovali kad je psovao Milovan Brkić. Ona me rodila. Svakako, taj majčin sin će bar 4 autoputa deonice da otvori do kraja godine i prugu ću da otvorim do kraja godine ako bude sve u redu, ali to procenjujemo mi, a ne oni koji mrze Srbiju. Jer mi ovo radimo za građane Srbije, mi ovo radimo za narod u Srbiji.